Marišćinu smetnja neće biti. Hala Gracielo, hala. Nismo nas provodili. Šta vi dilate vas provoditi, jo? Daj, ne pašete nikako. Jebe im mater. I oca i sina tu Amen, ki je rekao da će biti Marišćini smetnji. To sam ja rekao i tako je. del štorika neki nam prihaja, jako tužan, kako su rekli, jedan sprovod, već unapred očito pokapaju pusta nekega pala, vidite ga zakopati ili ne znam čat još njem, jedan tužan moment, pa bi molio da u miru i dostojanstvu popratimo ovaj tužan ispraćaj. Hoćemo. Čete, prijatelju, tolika je tuga da ni suze ne idu. Ne, jako žal, pa ja mu čataš, ja ne morim. Pogledaj izraze tih lica. Gledam, neki drugi plakali. I čak govori ovaj u škruti, Niš uglavnom, a? A Niš uglavnom muči, jedno malo se osušil. A stvarno je suh, pa sad ti vidi. A velečasni, kako ste vi? Ovo je jedan od boljih sprovodi zadnje vrijeme, a? Neću ih više slušati, da znam do kamo će to priti, dok je ga sprovodati nas na kraju oni dva do pejatnut. Ovoj štorije i ovoj tužnoj štorije, ovemu sprovodu, ki je arival i do rečkega karnevala, do rečkega korza, tako će dostojanstveno, tužno i prit do same rečke rive, kada će ovega pokojnega hitit va more, ako već to budu dozvolili. Ako ne, onda neka tega pokojnega zamo sobom skude su ga i trpejali. U svakom slučaju, jedna tužna slika na rečkemu korzu i nakon ove vele tugi, nadam se da će naprijed jedna vesela grupa, da se opet moremo malo nasmeti. Bilo kako bilo, Marišćina nikada neće pod pragu. Evo, bilo kako bilo, Marišćina i dalje tuguje dok ne zakopa ovega kega sobun nosi, a dok se to ne dogodi, mi ćemo malo utihnuti i počekati grupu kad bi nam trebala sada priti. Prirode, do čistiga zraka, dati nam jedan veliki pljesak u ovim u našoj akciji. Hvala lipa. Hvala vam lipa, Šjor Zlopator. Bio je to kraći prigodni govor. Inauguracijski. Neće biti smeća. Amen. Ljudi moji dragi, ali pridite na fazon, on će vam se povijati.
Neće biti smeća, nema smeća.